moje veliko zadovoljstvo, s obzirom da smo se lepo družili. Je li tako? Da. Jel smo poslali poruku ekološku? Da. Jel ćemo još da šaljemo poruke tog tipa? Da. Na moje veliko zadovoljstvo, likovna radionica koja je održana u osnovnoj školi Dušan Radović je bila izuzetno uspešna, a kao što možete vidjeti svuda oko vas su radovi mladih umetnika koji su jednostavno totalno spontano, a opet izuzetno inovativno dali podršku našoj borbi protiv plastičnih kesa, to je i naš slogan za naš projekat Neću plastičnu kesu, a ujedno i početak uspešne saradnje sa tim Sedmica, inače tim učiteljica iz osnovne škole Dušan Radović, koje na moju žalost trenutno nisu tu sprečene su, ali ovih dana bit će takođe. Ovo je bio početak jednoj, mogu za mene da kažem, izuzetno interesantne radionice, s obzirom da su naši volonteri zadnje 3 godine bile u rasponu 13 do 19 godina, a između ostalog i stariji, tako da ovo prvi put da radimo sa ovako mladim volonterima, a koji su ujedno pokazali izuzetnu ekološku svest, s obzirom da im je ovo prva radionica ovog karaktera, a da ih nismo nešto posebno pripremali. Ovo su sve bile njihove ideje na naše blage sugestije i zato mislim da je ova ideja bila fenomenalna iz razloga što su najmlađi pokazali pravu stvar, bez nekih posebnih treninga, dogovora, pregovora, nego smo svi spontano uz jedno druženje napravili, dali jednostavno podršku radu protiv plastičnih kesa, a sve u cilju stvaranja Pirota kao ekološki zdrave sredine i podizanje ekološke svesti koja, složit ćete se sa mnom, je na najnižem nivou. I kad nam najmlađi koji su temelj i budućnost našeg grada i našeg okruga daju ovakvu poruku, mislim da treba da je poslušamo i da im jednostavno omogućimo da se njihov dalji rad razvija i unapređuje sve dok ne krenu da pišu sopstvene projekte i da imaju svoje neke nove akcije. Ovim proglašavam da je izložba otvorena i bit će otvorena narednih 3 dana u vremenu kad zvanično radi muzej.